malo šta da meni smanjuje. Šta tražiš? Na indijski. Pa nije to ni bilo mi, ja mislim. Ne. Kikiriki lešnik. Imaš ove divne. Svake godine. Za sutra, pa da ovo danas je specijalno. Za sutra da sokra da ozbiljno prasence jedno da bude. Valja danas. Za sutra, a to za badnji dan se stavlja za sutra. Nije, bre. Sutra se pra... Ako uzmeš prase na Božić, tradi 6 sati da ga ispečeš. Bane. Bane, ujutru se pre. Pečence se pek ujutru u 5 sati, dok oče do 80 sati. Na badnji dan se sprema. Na badnji dan se ne, ništa ne sprema što je... Dobra te. Pečence se pek ujutru u 5 sati do 9 sati se speku i to je to. Da, da. Zna se kada se peku pečenice. Banji dan se sede samo kući, ništa ne smije da mrsno da bude blizu. A pa? Šta kažeš? Torba! Peto! Nije badnji dan. Nije badnji dan. Mi pečemo kraj. Kako smo sada? Kod nas je više peče jagnje nego prase. Ja ne jedem jagnjice, neće. Majke. Jeste za Božić gleda jagnjeća plečka i tu polaznik onaj prognozira šta će biti polaznik u toj godini. Plečka, ne, kod nas je od jagnjeta plečka. Gdje? Znači. Majke. Šta je ovo žuče? Ovo neko jeste. Ovo je žuče. Kako će? Prema šepeti. Evo žuče. Ima hlaba. Da nidu prolaze mi leta. Ja volim smokve, ja volim suve smokve da. Ljudi, pa to je... Da, to kod nas u Crnoj Gori, kod nas, kod mojih, pa da. Šta što ga volim, kiwi u pić. Odnesi mi malo tamo. Pa. Odnesam malo neki tamo. Pa sad ćemo nositi malo da neće. Ne.
Hoćeš sardinu? Neću, hvala. Pitaš, biće ove žene riba, hoću to da ima. Znaš da sam ja krštena u Risnu? Stvarno? Da. Ono je malo crkva? Da. Tu su ove naši sveštenici, ja sam živjela u Bežaniji. Tu im je bilo valjda mjesto za odmor. Mm-hmm. I onda je taj naš sveštenik iz Bežanije išao. To mi je inače kum. Krštenik. 3 godine sam imala. Nema više, više nema ga da voli. Da. Ovo je super, ovo. Kako se zove? Ja to ne volim. Ja, meni to fenomen. Či, brate, ja ne znam kako to izgleda u prodavnici kad se kupuje. Stalno tražim, brate. Ima, ovdje kako? Nema, ja mislim. Ne, da, naravno, ali tamo... Kod... Kut, onaj ljuti kikiriki. A kako se zove? Ljuti kikiriki. Ljuti. Da, ovo je to. Super je. Bane, Mesure, evo te ovdje žvava. Šta, brat, divija? Tri. Prio sam ih, brate, za 10 sekunda. Uzmi jedan pakir od tema. Žvava. Šta da te pitam, ne znam. Crvene su ti oči? Bleci opet. Ako ćemo... Noš. Jesi popio kafu, ne? Šta osjećaš? Šta? Sretno, Mila. Hvala. Au, bama. Pa to je crveno kako ari u očima. Pa totalno su ti crveno. Čekaj, ba ne.